A kako Bog gleda, baš to kad ste pomenuli, dobrovoljno i prisila? Ako dobrovoljno daš... Pa vidi, to je pitanje sistema vrednosti. Pitanje sistema vrednosti. Znači, šta je tebi najvažnije u životu? Znači, ti imaš, ja navodim primjer iz mog života, iz razgovora sa ljudima. Zove me čovjek. Miroljube, ja neću da vakcinišem dete. Ali oni meni prete kaznom ako ne vakcinišem dete 50.000 dinara. Koliko su kaznili s 50.000 dinara što nije vakcinisao dete? Ko je kažnjen u Srbiji? To su retki pojedinci. Ali on isprepada. Jer nije informisan. A ovi satanistički mediji samo truju. Razumeš? Kaže, bit će oduzimanje dece ko ne bude vakcinisan. To nigde u zakonu ne piše. A Blic i B92. Biće oduzimanje dece, rekao ministar. Biće oduzimanje dece, razumeš? I niko ne sme da kaže ovim tim ustašama iz Blice B92 da kaže alo bre, sikter bre, satanisti bre, šta blejte bre? Oni su sileđi, oni mogu raditi šta hoće. Ko što Ramuš Haradina i Hašim Tači mogu raditi na Kosovu šta hoće sa Srbima. Tako je, ovi mogu u Srbiji da rade šta hoće. Ne sme niko da im zapuši brnjicu. I onda mene da miro ljube, 50.000 dinara ću da platim kaznu. Ja ne bi da mi se dete vakciniše. Znači, on ne bi da mu se dete vakciniše, ali neće da plati kaznu. Ajde, polazimo od toga da će stvarno da bude kažen s 50.000 dinara. 50.000 dinara za one koji ne znaju, to je oko 400 evra. Pa čekaj, prijatelju, je ti važnije zdravlje svog deteta ili 400 evra? Šta ti je važnije? Pa važnije mu je 400 evra. Znači, važnije mu 400 evra. Tebi dođe sileđi i kaže ovako, viš ovu kuću, ovo što si ti kupio na kredit, otplaćio 20 godina ili si nasledio od oca ili ovo ili ovo. Ako to ne potpita, ako ne prepišeš tu kuću na naše ime, ima da te upucamo. Ti si to imao, meni su pričali ljudi kad su bežali iz sad kad je bio ovaj prethodni rat, kad su bežali tamo iz nezavisne države Hrvatske, ove nove. Brate, izbace ga iz stana. Dođe ekipa, izbaci se, potpiši ovde da nam prepisuješ stan. Nećeš potpiši, ma te ubijemo kokera. Ma te ubijemo kokera, brate. Ja znam, mnoge žene su mi pričale, brate, potpisali smo tamo negde u Dalmaciji, potpisivali ono, tamo isterivali, izbacivali iz kuća, brate. Brate, hoćeš da potpiši da ćemo te ubijemo kokera? Ovako ćeš da ideš, izlusi živu glavu, ostavljaš nam stan. I ona potpisala žena i sačuvala živu glavu. Je li to opravdano? Šta je trebala? Ne dam, ne dam. Joj, bam, roknu je, uzmu joj stan. Uzet će i tako i tako. Pa bar zato. Uzet će i tako i tako. Vi kažete... Pa može da ti uzme i da te ubije, a može da ti uzme i da te ne ubije. Ajde za referendum. Vi kažete da nije dobro što su izašli na referendum. A da nisu izašli? Da nisu izašli, šta bi oni mogli? Onda bi oni bili u problemu, šta da rade? Pa ne bi onda pobili Srbe da bi napravili nezavisnu državu. Razumeš? Šta? Oni kažu nećemo izađemo na referendum. Onda bi oni napravili neku priču, na šta bi onda oni napravili? Mislim, verovatno, na osnovu njihove demokratske, ove lopovske priče. Onda bi oni napravili glasanje u Skupštini Crne Gore, kao što su izglasali ulazak Crne Gore u NATO, iako na referendum, oni neće da izađu na referendum, razumeš, za da li je Crna Gora za NATO ili nije za NATO. To su demokratski trikovi. Ti kad uđeš u demokratiju, to ti je kao u javnu kuću, bato. Razumeš? Razumeš, to ti je... Znači, oni bi u Skupštini izglasali. Većina Crna Gora nezavisna. Ali to bi bilo onda povuci potek, to bi bilo Mickey Mouse. Ovako referendum, Srbi su to blagoslovili. Jeste blagoslovili? Aj sad idite tamo pa smrdite. Razumeš, to su ti trikovi, kako oni radi. Oni su rekli, nećemo na referendum. Neću. A pazi, on tebi kaže, ima da te likvidiramo ili ćeš da potpišeš da je stan naš. Ako ne potpišeš, ima da te ubijemo. I opet ćemo ti ubijemo stan. Izvoli, biraj. To su dve opcije. I to je opcija koju Srbi imaju danas u Crnoj Gori vezano za crkve. Ili ćemo da vam oduzmemo od crkve milom ili silom. Birajte. Ako budemo oduzimali silom, mnogi od vas će da poginu. To su dve opcije. Postoji treća opcija da se poveže sa Bogom, ali to Srbe, to ne samo da Srbe ne interesuje, to ne interesuje nikoga. Na planeti Zemlji. Znači nikoga ne interesuje. I onaj ko je jači, on kači, to se tako kaže. Ko je jači, taj kači. Ali gledaj, kome kriminalci oduzimaju imovinu? Kome kriminalci uzimaju pare?
Jel dolaze kriminalci u planinu tamo nekom seljaku što čuo ovce, da mu oduzimaju ovce? Ne dolaze. Jel dolaze nekom seljaku tamo, nekom amišu koji se bavi organskom poljoprivredom, jel dolaze njega da pljačkaju? Pa ne dolaze njega da pljačkaju. Nego dolaze da pljačkaju nekome koji ima zlato, nekome koji ima pare, neko koji ima kuće, koji ima automobile, njih dolaze da pljačkaju. One koji su duhovno bogati, njih ne dolaze da pljačkaju kriminalci. Oni na kraju će njih da satanisti da likvidiraju. To na kraju. Ali ovo sad, ovo što ti danas imaš, ovo ti mačinu, ovo pljačku preko para i ovo. Razumeš? Evo pitanje za tebe. Dođe NATO pakt sutra i kaže ovako, vidi. Neće oni to javno da kažu. Kažu predsjedniku Srbije. Vidi ovako, bata. Ako ne potpišete nezavisno Kosovo, ima da spalimo celu Srbiju. Hoćeš da potpišeš ili nećeš da potpišeš? Ako potpišeš, može milom. Ako nećeš da potpišeš, onda ćemo da te spalimo. Celu Srbiju da spalimo? Cijelu Srbiju ćemo spalimo. Kao što smo Srbiju spaljivali u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu. U Prvom svetskom ratu smo spalili skoro celu Srbiju. Dve trećine odraslog muškog stanovništva je ubijeno. Dve trećine. A ona jedna trećina što je ostala, od njih 90% su bili teško izranjavani. Znači, spalili Srbiju. Jer se to nije desilo u Prvom svetskom ratu. Pazi, to je bilo pre 100 godina. Pazi, oni su danas mnogo gori. Misliš da to ne mogu da ponove? Misliš da ne mogu da ponove? Šta je bilo u Drugom svetskom ratu? Isto su ubili 1,5 miliona Srba. I što se desilo još gore? Onda su uveli Josipa Broza, na silu su ga doveli. Znači, na silu su ga doveli da dokusuri ono što nisu uspeli fizički, duhovni genocid. Znači, posle Drugog svetskog rata je bilo gore nego posle Prvog svetskog rata. Nisi hteo milom, da ćemo silom. Šta je uradila u Prvom svetskom ratu? Austro-Ugarska došla mirno, okupirala Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina je srpska zemlja, od uvek bila. Razumeš? To je od uvek bila srpska zemlja. Čija je to bila zemlja? Ko je tu živo? Ko je drugi narod tu živo, osim Srba? Koji narod? Marsovci, Meksikanci? Tu su živjeli, ti kad pogledaš ko je tu živo? Živjeli su Srbi katolici, živjeli su Srbi muslimani. Ti kad pogledaš, statistike stanovništva u Austro-Ugarskoj u 19. veku, da ćeš to da pročitaš. Tek početkom 20. veka su oni počeli da ističu hrvatsku naciju, a bošnjačka nacija je nastala za vreme Drugog svjetskog rata, od strane komunista. I bošnjačka, i crnogorska, i makedonska nacija. To je naknadno nastalo. Hrvatska pre toga. Iako Hrvati postoje kao narod, dok ove druge nacije ne postoje. Tek su formirane za vreme Drugog svjetskog rata. Hrvati kao narod postoje. Oni su živjeli sa Srbima kao jedni pored drugih od antičkih vremena. Može ko ne zna nek čita knjige i video materijale doktora Stevana Tomovića. Imate na YouTube kanal, najbolji YouTube kanal o istoriji, ukucajte Stevan Tomović. To vam je najbolji YouTube kanal o istoriji i knjige doktora Stevana Tomovića. stevantomović.com imate na sajtu, besplatno sve da skinete. Znači on tebi kaže, vidi bato, kako je bilo bombardovanje 99. godine? Jer bombardovanje je 99. godine bilo spaljivanje Srbije. To je bio početak spaljivanja Srbije. Oni su mogli da spale Srbiju. Evo za ove koji ne znaju, istorijat. Pozvali predstavnike Srbije u Rambuje. Razumiješ, ovi kriminalci. Dođi vamo. Sedi ovde. Tu sedi, tu. Vidi ovako. Mi ćemo da pošljemo vojsku na Kosovo, da okupiramo Kosovo. A mi ćemo da kažemo ovim tvojim tupavcima u Srbiji, ovom tvom polupanom srpskom narodu, mi ćemo da kažemo da dolaze mirovne snage da zavode red na Kosovo. U stvari, mi ćemo da okupiramo Kosovo, znaš. Treba da potpišeš, da se slažeš da dođu mirovne snage na Kosovo. Ako nećeš da potpišeš, ima da te spalimo. Izvoli, potpiši. Da mogu da im samo jedan sekund? Može, naravno, 5 sekundi. Alo! E, daj mi predsjednika Slobodana Miloševića, ga nešto pita. Alo, gospode predsjedniče, evo nas ovde u Rambijeju, traže da potpišemo mirovne snage da uđu, da okupiraju Kosovo, a bit će to kao mirovne snage ovo.
Da ne potpisujemo. Dobro, važno. Dobro, nemoj da vičete, gospodine predsjedniče. Važno. Dođe. Nećemo to da potpišemo. Nema povoja ako nećete. Doviđenja, vidimo se. Vidimo se u čitulji. Kraj priče! I onda krene rokanje. Bam, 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 bombardovanje. Hoćeš milom, hoćeš silom, brati, imaš dve opcije. Kraj priče! Austro-Ugarska okupira Bosnu i Hercegovinu. Srbi kažu, ne može to! Šta bre, ne može? Dolazi austro-ugarski prestolonaslednik u Sarajevo. Okupirao teritoriju, baja, došao. I ovi, srpska vlada preko onog Apisa, onog, vođe crne ruke, pošalje ove klince i ovi upucaju prestolonaslednika, ali ovaj Ferdinand. I ovi spale Srbiju. I Srbija izašla sila pobednica u Prvom svjetskom ratu. Koja sila pobednica? Nisi ti izašao kao sila pobednica, ti si izašao kao majmun, bato. Kao majmun si izašao. Spalili ti celu populaciju, malte ne. Posle Prvog svjetskog rata je na teritoriji zapadne stare Srbije. Znaš šta je stara Srbija? Stara Srbija je ovo što je danas Albanija, Makedonija i Kosovo. To se nekada zvalo stara Srbija. To je srce Srbije. Albanija, Makedonija i Kosovo. To je srce Srbije. Nije srce Srbije, Kosovo. Kosovo je mali deo srca Srbije. To je stara Srbija, čitajte knjige. Evo imate na internetu knjigu od Jastrebova, od i bilo koga. Ko su najveći srpski junaci? To su junaci iz Makedonije. Tu je bio centar četničkog pokreta. To je stara Srbija. I oni na teritoriji stare Srbije. Pazi, u Prvom svjetskom ratu Srbija oslobodi staru Srbiju. Oslobodi Makedoniju i Albaniju. Ono što se zove danas, to se nije tad zvala Albanija. I oni posle Prvog svjetskog rata kažu na teritoriji zapadne stare Srbije ćemo da formiramo državu Albaniju. Oni posle Prvog svjetskog rata formiraju terorističku državu Albaniju. U zapadnoj staroj Srbiji. Ne, oni su formirali državu Albaniju. Jel si ti mogao, jel mogao kralj Aleksandar da se buni nešto? Kaže, morate da napustite Skadar, Sikter Srbije. Stara srpska predstavnica Skadar Srbije morali da se povuku iz Skadra. A ti pobedio, ti si sila pobednica u ratu. To je koliko bi sad Srbija pobedila u ratu, a oni ti uzmu Beograd. To ti je to. On ti uzme Skadar. I Srbi su morali da napuste Skadar. I formira se teroristička država Albanija, u kojoj su svi Srbi proterani, u kojima je zabranjeno da svom detetu daješ srpsko ime, u kojima je zabranjen srpski jezik. Znači, zatrli ti u Albaniji, nemaš Srbe. Sad nešto, ima tamo nekih, ima nešto njih par desetina koji, razumiješ. Znači, sila okupira Bosnu i Hercegovinu. Ti hoćeš da ratuješ protiv sile. Važi, bato, sad ćeš kako će prođeš. Sad ćeš kako će prođeš. Drugi svjetski rat, dolazi sila, Hitler, kaže, vidi ovako, da vas ne bi spalili. Uđite u trojni pakt, ne morate vidi uopšte da ratujete. Samo nemojte da se mešate u sukobe. Pošto znamo da ste vi Srbi najbolji svjetski ratnici, iako vas mrzimo, ali vi ste najbolji svjetski ratnici i nemojte da se svrstavate. Mi ne tražimo da vi ratujete na našoj strani, ali nemojte se svrstavate na stranu ovih britanskih kriminalaca. I dođe knez Pavle, razumiješ, kaže, brate, ima Hitler da nas pali, brate. Da nas pali, brate. I on potpiše trojni pakt. Da ne bi spalio Srbiju. Ne zna koga će Hitler da pali, neće Hitler da pali Hrvatsku. On će da pali Srbiju. Razumeš? I on potpiše. I ovi skoče iz Beograda. Izdaja, izdaja. A Britanci se koordiniraju, dovedu svog čoveka, generala Simovića, izvrše državni udar. Patrijarh Irine, patrijarh Gavrilo Dožić ujutru huška narod. Izdaja, izdaja. Nema širinu, ne vidi čovjek. Ne vidi. To ti ko Amfilohije. I ovi dođu, brate, i spale Srbiju. Spale. Nacisti. Bam, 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 bam. Izbombarduju Beograd, naprave masakr. Formiraju NDH, gde se sprovede genocid. I na kraju rata, dovedu Josipa Broza Zlikovca i bombarduju sve srpske gradove. Alo. A Draža Mihajlović je odlučio sudbinu Drugog svjetskog rata. I sve vreme ratovo na strani Britanaca. I oni ga izdaju komunistima i izmasakriraju ga sekirama, brate.
I izbombarduju, bombardovali su Leskovac, bombardovali su sve gradove po Srbiji. Kraj rata oni bombarduju srpske gradove. Da zatru Srbe. Jer nisi teo da poslušaš, knez Pavle teo da potpiše trojni pakt i da niko ne dira, da država bude po strani, ne interesuje, vi se koljite, vadite oči, nosite se da vas ne vidim. Nemoš ti, brat, imaš ove srpske patriote, ove bezmozgoviće. Nisu niki patrioti, to su šupljoglavci. Pa ti sad imaš istu priču u Crnoj Gori. Evo, juče su objavili video na albanskoj televiziji. Kaže, velika srpska istorijska prevara, tako se zove video. Na državnoj televiziji u Albaniji u udarnom terminu. Znaš kakva produkcija? To je radila Evropska unija. I onaj koji je osnovao Evropsku uniju. Ja sam u tome pričao. Znaš kakva produkcija tu? Ne mogu Albanci da napre. Tu produkcija. Znaš kakva filma tu? Izova. Velika srpska istorijska prevara. Kaže, sve crkve na Kosovu. To su bila nekada albanske crkve. A su Srbi prisvojili. Stvarno to? Da, da, da. A oni ne miruju? Pa ne, ko ne miruje? Pa sad će neko kaže, Albanci ne miruju. Ne, znam. Naši neprijatelji ne miruju. Znači, neprijatelji ne znači, miruju. Zašto se nešto lično ne radi sa bugarskom pravoslavnom crkom? Ili sa rumunskom pravoslavnom crkom? Ili sa grčkom pravoslavnom crkom? Ili sa makedonskom pravoslavnom crkom? Ili sa crnogorskom pravoslavnom crkom? Nego se to radi samo sa srpskom pravoslavnom crkom. Pa zato što srpska pravoslavna crkva nije lojalna Vatikanu. Eto. Jer Evropska unija je Vatikanska unija. I oni na sve načine pritiskaju. Evo da ti pročitam. Ja sam to čitao u mom predavanju koji sam držao kad je organizovala Srpska desnica. Evo da vidiš, postoji jedan svetac u Rimokatoličkoj crkvi i njegovo crveno slovo je na isti dan kada je rođendan Ćopovog zlikovca, Josipa Broza Tita. Znači, 25. maj je Sveti Grgur VII. Sveti Grgur VII. Dobro, sus. On je živio u 11. veku. Slušajte šta je... Postoji 27, čuvenih 27 načela pape Grgura VII. Blaženog. A slušaj šta on kaže. Ovo je bitno da bi razumeli ovo što se danas dešava. Papa Grgur VII. Kaže ovako. Ovo su samo neka od 27 načela. Rimska crkva nikad nije grešila, niti će ikad. Pazi, 11. vek. Po zakonu papa može smeniti careve. Znači, papa postavlja careve. Svi vladari trebaju ljubiti stopala i pružiti tu čast samo njemu. Znači, zna se ko je gazda. Nijedan čovjek neće suditi papi. A bio jedan koji mu je sudio krajem 18. veka, Napoleon. Zaratio papa protiv Napoleona. Napoleon. A Napoleon bio masonski igrač. I ova ti razvali papu. I uhapsi papu. I strpa ga u zatvor. I svi smo mislili tu je kraj papstva. I tamo je papa umro. U Avignonu. U zatvor ga strpa u Avignon, čuveno avignonsko ropstvo. Razumem. Kaki, brate? Šta se posle desi? Pa, di što? Nemoš ti da uništiš, razumeš, hobotnicu. On je likvidirao jednog papa, ali to, znaš, ti imaš... To je organizacija, nije to, da razumeš. Nijedan čovjek neće suditi papi. Papine odluke niko ne može izmeniti, ali on može izmeniti sve ostale. Pazi, ovo sad što ja čitam, ovo je ključ da bi se razumeli sukobi u savremenom svetu. Postoje neko ko se s ovim ne slaže. I tu je problem. Razumeš? Znači, ko se ne slaže? I ko se s ovim ne slaže, taj će dobije po tamburi, fljus, fljus. Pazi dalje. Niko ne sme osuditi osobu koju papa pomiluje. Znači, papa ga pomilo, ne sme niko mrko da ga pogleda. Alo, viš ti potvrdu da mene papa pomilo? Sada se zalećeš,
Razumeš, da ideš na planinu bez opreme. Znači, izvoli. Ako ne veruješ... Znači, ako papa pomiluje, to je to. Bez me niko nego osobi. Kraj priče. Pazi dalje. Bez sazivanja sinoda, papa može smenjivati i postavljati biskupe. Znači, bez sazivanja sinoda. Znači, kako mu se ćefne? Kako mu se ćefne? Pazi dalje. Papa može osloboditi podanike zakletvi koje su položili lošem vladaru. I onda bio jedan nemački vladar, Karlo, ne znam koji, Karlo, peti, četvrti. I on nije teo da, nije teo, ovaj, on otkazao poslušnost papi. To je bilo tamo negde 15. vek, čini mi se, tako nešto, 16. I, ovaj, i papa objavi poslanici, kaže, svi u nemačkoj državi, uključujući sve oficire i sve podanike nemačkog cara, oslobođeni su zakletve i, ne, i da mu otkažu poslušnost. I ovi svi otkažu poslušnost. I ovaj brat u problemu. I nemački kralj krene kod pape. Ovo je bio neki zima, neka hladnoća, neki sneg, brate, do pojasa. I, a papa bio tamo negde, otišao negde na zimovanje, ne znam, na skijenje, ne znam gde je bio, negde u Alpima, negde, znaš, ovo nešto. Na skijenje. I dolazi ovaj nemački car, brate. I traži da ga papa primi. I ovaj neće ga primi. Mrš, sikter. I ovaj 3 dana kleči u snegu. I čeka da ga papa primi. 3 dana. I papa se posle 3 dana smilo i kaže, pustite ovog magarca da uđe ovde. Šta je? Šta je bilo? Češ da praviš još probleme? A? A, majmune jedan. Što bro? Tako, tako je bio razgovor. Vidiš, još jednom ako se usudiš. Razumeš? Ajde, mrš. Hvala, hvala. I ovaj se vratio. I ovaj rekao, ok, sve u redu. Zabunio se nešto, on u redu. Papa se smilovao. I ovaj posle mogao da bude nemački kralj. Pazi, isto tako danas funkcioniše. Kraj priče. Kraj priče. Znaš ti ko je advokat Mila Đukanovića? Advokat. Advokat koji ga je branio, zato je Đukanović untouchable. Razumeš? Nedodirljiv. Nedodirljiv. Njegov advokat ti je čovek koji je visoko rangiran u rimokatoličkom malteškom redu. Suvereni malteški red. To je tajno društvo, jezuitsko tajno društvo. To je nezgodna ekipa. Znači, nezgodna ekipa, vata. On ga štiti. Znači, iza njega stoji Rimska crkva. Aj ti dirni Mila Đukanovića. Mila Đukanović ne zna teologiju, njega boli uvo. Da li su to, ne znam, Rothschildi, Papa, Rockefelleri, Soroš, Žika, Mika, Miroljub, Sale. Daj ti meni, brate, da ja sačuvam privilegije i doviđenja prijatno. To tako funkcioniše. Pazi, 11. vek. Slušaj dalje. Nikakav sabor se ne sme sazvati bez papinog naređenja. Šta ste se vi skupili ovde, a? Znači, recimo da se neko pobuni. Šta ste se vi skupili ovde, a? Kog ste vi pitali da se skupljate? Paljiva! Mš! Vi ste skupili ovde, bre. Kog ste pitali, bre? Mora pene dođete ko mene da pitate, bre, alo. Tako radi, bato. A čekaj, ako su ga ti isti izabrali? Papa. Ma, oni su njega izabrali. Ti, treba ti da čitaš kako su pape dolazile na vlast. Pa pogledaj, sadašnji papa je jezuita. Znaš šta su, ko su jezuiti? Jezuiti su organizacija koja je bila zabranjivana u svim državama sveta. Kao teroristička organizacija. Jezuiti su organizacija u okviru Rimokatoličke crkve, takozvana armija Rimokatoličke crkve. Znači, oni kidaju. Armija. Vojska. I to je vojska Rimokatoličke crkve. Ali oni rade na duhovnom planu. Oni se ne bave avionima, kamionima, ovo to. Oni to ne rade. Nego oni postave vladare koji kupuju avione, kamione, rakete i tako dalje. I oni kontrolišu vladare. Neće oni da se bave tim prvim poslom, politikom i ovo. Mislim, oni postavljaju svoje ljude. Jezuiti. To ti je armija. Ali duhovna ekipa. I oni imaju svog
Oni imaju, komandant te armije, jezuita se zove Crni papa. On se u crno oblači. A ovaj glavni papa je u belo. I zato, i ovog zovu Crni papa. On je jezuitski general. Sad pazi ovo. Jezuiti su armija Rimokatoličke crkve, ali oni su deo Rimokatoličke, oni su pod kontrolom Rimokatoličke crkve. Jezuite je osnovao jedan ludak neki Ignacio Loyola. Znači, lud, nenormalan, dijabolik bio. Ali rekao, njega su bili uhapsili ovi benediktanci, ovi katolici. I doveli ga kod pape, kaže, ovo je pravi probleme, brate. Kaže, kakvi probleme? I ovaj Ignacio kaže papi. Kaže, vaše veličanstvo. Ove sektaše što se bune protiv crkve i protiv vas, njih treba počistiti, nemilosrdno. I papa gleda. I ovaj počeo priču, znači treba ih odvaliti, razbucati, brate. Kaže papa ovim benediktancima, alo, da moj čeka više da ste pipnuli, jel jasno? On je sad pod mojom kontrolom. Paljba, paljba! Kaže, bato, samo ti radi taj posao što si krenuo. Jel važi, on napravi ekipu, armiju, brate, za kidanje. Čitaj ti jezuitsku zakletvu. Čitao ti jezuitsku zakletvu? Ne. Ja čitao jezuitsku zakletvu. Pa ne mogu sve da stignem, mnogo ste mi... Nemoj da tignem. Kako nemoj da tignem? Ne, završite sa Grgurom. A poslije vam počitamo jezuitsku zakletvu. E, to. E, tako je nastao. I sad pazi ovo. Znači, jezuiti su pod kontrolom pape i Rimske crkve. Oni su toliko sada ojačali da su jezuiti preuzeli Rimsku crkvu. I oni su za svog čoveka postavili papu. Današnji papa, Franja, je prvi jezuita u istoriji koji je papa. A to se nikada prenijedio? To se nikada prenijedio, jer jezuiti su bili pod kontrolom Rimske crkve. Sad oni preuzimaju Rimsku crkvu. Au. Znači... I sad pitanje, ko je ovde kome gazda? Da li je papa Franja gazda jezuitskom generalu, jer ovaj je dojuče bio jezuita, koji je bio tu neki kardinal u Argentini. Ili je papa Franja gazda crnom papi ovom jezuitskom generalu? Razumeš? Znači, jezuiti kontrolišu Rimsku crkvu. Znači, draga braćo i sestre, sledi kidanje. Spremite se za kidanje, odvaljivanje. Znači, Jasenovac, Auschwitz, ovo, to je mala maca, šta se sprema? Znači, kidanje. Kidanje. Unješ ovo, možda neko se smeja, ovo je tragikomično. Ljudi ništa ne znaju. Idu ko stoka na klanje. Rimski papa ima pravo da se naziva univerzalni biskup. Što znači, u pravoslavlju se ne kaže biskup, nego se kaže episkop. Ali to je isto. Biskup je, ovo što je biskup na... Isti rang. Isti rang. Znači, on je univerzalni biskup. On je vaseljenski biskup. On je glava nad svim religioznim ljudima na svetu, u prevodu. Šef nad šefom. Znači, chief. Gazda, don, baja. Što bi rekli leskovačni tatko. Tatko. tatko nad crkvu. Pazi dalje. Ovo su sve, dragi prijatelji, deo čuvenih 27 načela pape Grigora VII. Ako, znači, ovo je ključ da se razume šta se danas dešava u svetu. Ne pričamo mi sad o... da sad ja nešto kritikujem Rimsku crkvu. Oni rade, znači, Rimska crkva radi posao, razumeš, ko što se kancer širi, kad čovjek ne čuva zdravlje, tako se širi ovakve organizacije. Znači, kidaju. Pazite dalje. Nijedan čovjek ne sme živjeti u istoj kući sa osobama izopštenim od pape. Znači, on je dobio šut kartu od pape, ne sme da živi u vašoj kući više s vama. Mora ga izbaciti iz kuće. Imate legitimno pravo, imate i ne odgovarate. Nikome ne odgovarate. A, bio pametan ovaj Grigor, a? E, vidi, kad ti nećeš da se tako obračunavaš sa satanistima, oni dođu s tobom da se obračunavaju. To tako ide, bata. Zastranio, radi protiv porodice, protiv države. Razumeš, ispran mozak, hipnotisali ga. Imate ono pravo da ga izopšite. Kad se budeš doveo u redu, onda ćeš da budeš moj brat. Sad, ovako polupan... Treba se lečiš. I evo za ovaj put još jedna poruka. Još jedno čuveno načelo pape Grigora VII. Papa može nositi imperijske simbole. Ili u prevodu može da nosi vladalačke, carske simbole. Znači, on ima pravo da bude car.
Znači, on ima pravo. On je vladar nad vladarima. On je gazda. Kao što piše u prvim načelima. Znači, šta je... Znači, po zakonu papa može smeniti careve. Svi vladari trebaju ljubiti papi stopala i pružati mu čast i pružati čast samo njemu. Papa može nositi imperijske simbole. On je gazda, on je vladar, on je car. I ovo što ovde piše, to je ono što danas funkcioniše u ovom svetu. Pa ko, ko je bio Ignacija Loyola? Jedan ludak, brate, nenormalan. Papa rekao, kidaj, bato, kidaj. Ko su ti novinari Blica? Isto koji Ignacija Loyola. Ludaci, brate, nenormalni, satanisti. Ti, brate, da dođeš da kažeš Vuku u šumi. E, Vuče, pa nemoj da kolješ ove ovce, brate. Šta si, evo, stavili smo ti ovde na jasla da jedeš. A nemoj da kolješ ovce. Mislim, Vuk, to ne dopire do njega. On ide i kida, on kolje ovce. Ti možeš da izgovoriš ne znam kakve kvalifikacije novinarima Blica. To njih ne dotiče. Ko što Vuka u šumi ne dotiče. To su satanisti hipnotisani koji kidaju bato. I njih papa kaže, dođi vamo bato. Dođi vamo. Kidaj one tamo jeretike, kidaj. Kidaj. I oni kidaju bato. Samo im daš drogu, kinte, kurve, ovo, ono. I oni kidaju bato. I ti se s njima kačeš. Sad ćeš kako će prođeš bato. Sad će kad ti pošljem Austro-Ugarsku i Nemačku, ima da te spalim, bato. Ima te spalim. Ima sve da vas pobijem, bato. Oni su hteli da istrebe sve Jevreje, brate. 6 miliona ubili u Drugom svetskom ratu. I sad još lažu da nisu. Pazi, nijedan... Koji jevrejski istoričar sme da upre prstom u Rimokatoličku crkvu? Ne sme nijedan. Znači, oni znaju ko stoji iza svaki intelektualac malo, a ja ovi šupljoglaci ne znaju. Ko sme da se kači sa najjačom silom, bato. Sme ludi Miroljub Petrović, kako oni mene nazive. Kako ludi? Pa lud, zastranio sektaš, brate. Pa nemoj to, Miroljube, pa zašto? Pa nemoj to, brate. Čuti može i gore biti. Čuti može, nju, čuti, brate. Ubiće te, brate, nemoj, razumeš. E, dragi prijatelji, pazi, ovo je vrlo bitno, mi pričamo, a to je sve povezano. To je sve povezano. To je sve povezano i ovo i razvodi i ovo još se dešava u crkvi. Evo, dragi prijatelji, da pročitam, pošto Sale nije pročitao, iako sam mu dao da pročita. Pa ne mogu da stignem sve. E, brate, nema, tako maltretiraš ljude što nisu gledali sve Pragmatikos. A to mora. To mora. To neću da čujem, to mora. Mora, važi. Evo, dragi gledoci, da čujete kako izgleda jezuitska zakletva. Da čujete, ako niste čitali, ako se niste informisali, ima jedna sjajna knjiga, zove se Vatikanske ubice. Autor je doktor Alberto Rivera, visoko rangirani jezuitski sveštenik, koji je napustio tu službu, pa je ispričao šta se tamo radi, ali to nema veze što on ispričao kad to nikog ne interesuje. Znači, ovi rade i kidaju. Ali evo, za ove retke koje se interesuju, da čujete kako izgleda obred uvođenja u dužnost i zakletva jezuita. Slušajte. Govori superior, nadređeni sveštenik. Obraća se ome koji treba da položi zakletvu, koji ulazi u jezuitski red. Sine moj, i do sada si učio da se pretvaraš, da si tobože na njihovoj strani, a zapravo nisi. Među rimokatolicima da budeš rimokatolik i čak da budeš špijun među svojom vlastitom braćom. Učio si da ne veruješ ljudima, da se ne uzdaš u ljude. Među reformatorima da budeš reformator. To su ovi protestanti. Među hugenotima, hugenot. To su isto neki koji su zastranili od pape. Među kalvinistima, kalvinist. To su isto neki koji su se odvojili od pape. Među protestantima da budeš protestant i stekneš njihovo poverenje. Treba da propovedaš sa njihovih propovedaonica. I da svom žestinom svoje prirode objaviš našu svetu religiju i papu. Čak siđi tako nisko da postaneš i jevrejin među jevrejima. Znači, jevreje, brate, oni su zadnji na lestici. Pa onda Srbi. A jevreji su njih najviše mrze. Da bi se mogao osposobiti da skupiš sve informacije u korist tvog reda, kao veran papin vojnik. Učio si da tajno seješ seme neprijateljstva i zavisti među državama koje su u miru
i huškaš ih da prolivaju krv. To su te države koje nisu lojalne papi. Uvuci ih u rat i stvaraj revolucije, građanske ratove u zajednicama, provincijama i zemljama koje su nezavisne i pune prosperiteta, koje uživaju blagoslove u kulturi, umetnosti i naukama. Budi na strani onih koji se bore u ratu i radi potajno sa svojom braćom jezuitima, koji su možda na drugoj strani i otvoreno se suprostavljaju onoj s kojom si ti povezan. Znači, oni su na jednoj i na drugoj strani. Da se istrebe između sebe jeretici. Samo tako crkva može uspešno u tim neugodnim uslovima privesti kraju pregovore za mir. S tim da cilj opravdava sredstva. Učio si šta je dužnost špijuna, da sakupljaš činjenice i informacije iz svih mogućih izvora. Trudi se da dobiješ poverenje porodica protestanata i jeretika svih klasa, kako trgovaca, tako i bankara, pravnika, zatim u školama i univerzitetima, parlamentima, zakonodavnim telima, sudovima i saborima. Da budeš sve za sve ljude, za papinu volju, čije smo mi sluge sve do smrti. Primio si sve instrukcije još kao novajlija, pa kao novozaređeni sveštenik i kao pomoćnik biskupa, kao ispovednik i kao sveštenik, ali se još nisi opremio svime što je potrebno da komanduješ armijom Loyola u službi pape. Armija Loyola, to je po Ignaciju Loyole koji je osnivač jezuita, onom dijaboliku. Ti moraš da služiš u pravo vreme kao instrument i izvršitelj kazne. Kao što su naredili tvoji pretpostavljeni, jer ovde niko ne može raditi ko nije osvetio svoj rad krvlju jeretika. Znači, moraš da se osvetiš krvlju jeretika. Jer bez prolivanja krvi nijedan čovek ne može biti spasen. Bez prolivanja? Krvi. Nijedan čovek ne može biti spasen. Sad oni citiraju ovo vezano za Hrista. Znači, jer ovde niko ne može raditi ko nije osvetio svoj rad krvlju jeretika. Znači, ko može da radi u jezuitskom redu? Samo oni koji su osvetili, posvetili svoj rad krvlju jereticima. Znači, posvećen, poprskan krvlju jereticima. Jer bez prolivanja krvi nijedan čovjek ne može biti spašen. Sad oni to mešaju babe i žabe, zato što je Hristos, bez Hristovog prolivanja krvi niko ne može da bude spašen. Kako je to? Ali oni to prave svoje. Zato naoružajte se za svoj posao i činite svoje spasenje sigurnim. Znači, tvoje spasenje zavisi od toga da počistiš jeretike. Što više, to bolje. Ti ćeš, pored svoje prethodne zakletve, pokornosti svom redu i odanosti papi, ponoviti za mnom. I sad ovaj diktira, a ovaj ponavlja. Slušaj ovako. Sad ide zakletva. Ovo je bio uvod. Ovaj izgovara, ovaj ponavlja. Ja, ime i prezime, sada u prisutnosti svemogućnog Boga, svete Device Marije, svetog Mihajla Arhanđela, svetog Jovana Krstitelja, svetih apostola, svetog Petra i svetog Pavla i svih svetaca i sakralnih hostija neba, obećavam i izjavljujem da ću, kada bude povoljna prilika, voditi nemilosrdan rat, potajno i javno, protiv svih jeretika, protestanata i liberala. Kao što sam usmeren i upućen, da ću ih istrebiti sa lica zemlje i da neću poštediti nikoga, bez obzira na starost, pol i uslove. Da ću ih vešati i paliti, pustošiti, guliti kožu, daviti i pokopavati žive, parati stomake i utrobe njihovih žena i razbijati glave njihove dece o zidove. Da satrem zauvek njihovu odvratnu rasu. Pošto se to ne može činiti javno, ja ću potajno upotrebljavati otrovni pehar, stisnuti konopac, čelični bodež i olovni metak, bez obzira na čast, rang, dostojanstvo ili autoritet osobe ili osoba, bilo kakvi bili njihovi uslovi života, javni ili privatni, onako kako budem u bilo koje vreme upućen od bilo kog zastupnika pape ili starešine, braće po svetoj veri, po društvu jezuitskom. To je bilo to.
prijatelji, čuli ste kako izgleda. E sada, kad ovo znate, onda znate kako, onda možda razumete kako sistem funkcioniš. Kako ti da se odbraniš od ovih? Ko da te odbrani? Ko možda to odbrani? Sve kontroliš. Kontroliš u medije, kontroliš u pravosuđe, kontroliš u banke, sve kontroliš. NATO pakt kontroliš, sve. Kako ti da se od njih zaštitiš? Mislim, možeš ti ovako javno da čitaš ovo. Ko će ovo javno da pročita? Može neko ko sam sebi potpisuje smrtnu kaznu. Neko ko veruje u vaskrsenje, neko ko se njih ne boji. Razumeš? I oni sve kontroliš. Znači, kidaju. Nećeš da se pokoriš. Kaži, bato, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo te oduzmati crkvu u Crnoj Gori. Sad ćemo te oduzmati sve crkve u Makedoniji. Na Kosovu. Albaniju su već počistili. Posle ulazimo u Beograd. Posle ćemo napravimo ekipu. Lako. Eno u Vojvodini imaš na jedan čanak. Sad ćemo napravimo Vojvođansku pravoslavnu crkvu. Velika srpska prevara. Crkve u Vojvodini su nekada bile vlasništvo Vojvođana. Drevnog naroda koji je tu živeo. Vekovima pre nego što su Srbi došli u 7. veku sa Karpata. To su istorijski živeli potomci, to su bili Iliri, jer Vojvođani su potomci Ilira. I sve te crkve što danas postoje, to su Srbi oteli. Tim Vojvođanima. Razumete? To niste znali. To će uskoro da bude objavljeno, bit će napravljen film koji će biti emitovan na radioteleviziji Vojvodine. Razumeš? A uvod, predgovor za film, Nenad Čanak. U Sandžaku, tamo je Sulejmana Ugljanina, dijabolika. U Šumadiji imaš. Mi smo Šumadinci. Nova nacija. Ne može. Kako ne može? Pa kako su stvorili ove druge nacije? Ljudi za pare rade šta hoćeš, bato. Prelazi iz stranke u stranku, iz nacije u naciju, iz vere u veru. Za pare, vrate. Narkoman kad nema drogu, ona sve pristaje. Da sve pristaje. I šta, ovo će nekog da pokrere? Razumeš? Hoće retke pojedince da im se malo otvore oči. Rulja! Oni će dalje da rade to što rade. Oni će dalje da rade to što rade. Da se... Kaže, kada opisuje kraj sveta, kaže, to je vezano za ovo pitanje koje si postavio. Kaže, u posljednja vremena bit će kao u vreme Noevo. Ljudi će se ženiti i udavati, razumeš, i razvoditi i tako dalje. Znači, to će da bude ovo, evo, znači, ženitbe, rastave, razvodi, luda kuća, znači, raspad porodice. Jesti, piti, ženiti i udavati. Kaže, u posljednje vremena ljudi će jesti, piti, ženiti se i udavati. Neće se oni jesti i piti nešto zdravo, nego će da žderu i da loču. I neće oni da se žene i udaju, jer su sposobni za tako nešto. Nego, to će da bude u brakovi, raspad sistema, deca bez roditelja i tako dalje. Posle vremena, bit će kao u vreme Noevo. Ljudi će jesti, piti, ženiti se i udavati se. Tako da to je ovo sa što mi pričamo. Tako da svet ide u propast. Znači, sledi klanica, kidanje. Razumeš? Pa ko voli, nek izvoli.